juče je bilo predsedništvo sindikata zaposlenih u komunalno-stambenoj delatnosti Srbije. Mi čekamo sastanak celog predsedništva kod nadležnog ministra gospodina Vesića. Sa gospodinom Vesićem, ja lično, radeći u Beogradu, imali smo dosta dobro iskustvo, jer je jako operativno i razume komunalnu delatnost. I, evo kažemo, sutra im šaljemo naš neke teme sa kojima želimo, o kojima želimo da pričamo. Jedna od najbitnijih možda tema jeste cena komunalne usluge, jer bez obzira što pričamo o pravima zaposlenih, ne može to ako komunalno preduzeće ne posluje dobro. Vrlo sam svestan činjenice da podizanje cene ima inflatorni karakter, ali u mnogim preduzećima cena ostala na istom, rastu energenti, rastu sve ostalo, tako da mora da raste cena komunalne usluge, a ide verovatno izradi zakon o komunalnoj delatnosti, tako da ćemo moći da se, želimo da prebacimo i na državu, tj. Na nadležno ministarstvo, eventualno zakonom da reguliše obavezu komunalnih preduzeća, da se ne ostavlja baš sve na volje lokalne samouprave, da se podiže cena saglasno o promenima troškova da bi preduzeće postalo održivo. Ja razumem da mnoge lokalne samouprave kalkulišu sa tom cenom, ali jednostavno to je kao hleb, poskupljuje, jednostavno imamo neke inpute i moramo doći do odgovarajuće cene da bi, ajde kažemo, da bi bilo održivo i da bi to preduzeće bilo u razvoju, jer ne postoji ni jedna usluga koliko je značajna, u stvari koja se u tom obimu i meri koristi kao komunalna usluga. Koristimo je svi 24 časa dnevno, bukvalno svi koristimo. A da mi možemo da koristimo te usluge, koliko radnika u Srbiji brine o tome? Pa sada nemamo tačno, mislim da sada radi Ministarstvo financija, ima bazu podataka, Savezni zavod za statistiku nam je dao oko 85.000, ne znajući sad tačno šta računa, ali to je otprilike oko 65.000 ljudi koji brinu. U Beogradu znam tačno 22.000 zaposlenih. Tu moramo da pričamo o ekonomiji obima. U beogradskim preduzećima koji broji, ne znam ja, 2 miliona ljudi, mnogo je lakše da se napravi nešto novca. Međutim, imate manje sredine gde morate da obezbedite komunalnu uslugu, a jednostavno nisu po prirodi poslovne mogućnosti da zarade. Ne mogu ja da prodajem u selu gde ima 100 ljudi, sada ne znam ja, proizvode neke. Ima, međutim, ima i nekih manjih gradova i recept tih manjih gradova jeste svake godine što su povećavali cenu komunalne usluge. Sad ja vidim, evo, gledao sam za beogradska preduzeća, stiglo me ono na infostan, povećeni, ne znam ja, neki vodovod, elektrane, stambene, povećava se cena, ali to je nužno. Jednostavno imamo cenu koja ne odgovara i koja može samo preduzeće, neko to plaća. Neko to plaća, a naš cilj jeste korisnik mora da plaća, mi jesmo privredna društva i ima stanovništva koji to ne može da izdrži, ali za to postoje druge službe koje trebaju da pomognu tim ljudima da mogu da izdrže te cene. Eto, otprilike to je to. Jer u drugačijem, ne znam ja, ne ide baš nešto dobro. Dosta godina se nije ulagalo i nekako smo bili ispod radara, ostali smo samo na radaru lokalnih samouprava koji stvarno i svi rade, imaju mnoge probleme svako komunalno preduzeće, ali mislim da ipak i cela država mora u nekom delu, zato imamo nadležno ministarstvo i verujem da će gospodin Vesić pokazati volju, ima volju i sarađuje sa sindikatima, vrlo hoće da nas čuje šta pričamo, mi se nadamo da ćemo da napravimo i neki tim, to će biti naš predlog, neki tročlani, u stvari tri ministarstva, da se ljudi upoznaju i da sa strane zaposleni koji su godinama proveli u tim preduzećima, vrlo lako mogu da identifikuju i da kažu probleme. Ne može niko sa strane kada dođe bilo ko da vidi to, oni ljudi koji rade najbolje znaju svoje preduzeće, najbolje zna šta se može uraditi da se unapredi to preduzeće. Naša jeste kao centrala da brinemo o toj cenovnoj usluzi i naravno zaradama zaposlenih, koji su stvarno jako mali. Mi smo imali problem od 2014. godine, nije bilo povećavanje, skinulo su nam se zarade sa ostalim granama, nemaju ni oni velike, niti imamo protiv da niko ima velike, ali evropska praksa pokazuje koliko treba da košta komunalni radnik i kolika briga mora da bude.